ja mislim da je to krenulo od pojave riblje čorbe pa nadalje, da je ljudi već postalo manje važno šta, šta se tu stvari radi, nego, eto. Ja sam donao na probu grupe Suncokret, Lutku Stanislava strane, kao, da li je za nas, nije za nas, uglavnom suviše ljudi je počelo da misli o poslu. Suviše ljudi je počelo da misli, eto. A kad svi počelo da misli, onda ne valja. I jednostavno, odlučio sam već tada da napustim Suncokret, da odem iz Suncokreta i hteo sam da jednostavno da promenim formu. Mislim da ono što sam već tada pisao nije meka forma, nije meko pakovanje zasluživo, nego hardcore, kao što definitivno čorbe i jeste. Tako su se Miša i ja dogovorili da se nađemo u Šumadskoj i da napravimo taj band. Na sastanak su došli Miša i pokojni Rajko i ja, a Vicko je bio na vojnoj vežbi, one famozne studentske vojne vežbe, još išao se, kaže, dobar je, odlično izgleda, fino, lupa bubnjuje, kaže, ima ovako kosu kod crnac, kaže, ali sad je na vojnoj vežbi, pa su ga još išali. I napravimo baš kod pokojnog Rajka neke prve probe i prva stvar koju smo vežbali baš je bila Lutka Stanislava strane i on i njegov BMW. Daješ da te vole glumci, režiseri, novinari, ljudi neznani i znani. Poješće te brzo velegradske zveri, ali ti ćeš biti na naslovnoj strani. Startirat ćeš možda u ponekom filmu, možda ćeš reklamu snimiti za TV. Menjat će preko što razmenjuju reči, iza tvojih leđa pričat će viceve. To riblje čorbe je bio samo jedan od predloga, te kasnije je dobilo taj smisao menstruacije i ovo ono. Ali, presudilo što je Predić objavio poster u TV reviji, bez obzira što nismo imali ništa snimljeno. I jedna iz te serije tih prvih fotografija je objavljena na posteru. Kada je već objavljena na posteru, to je pisalo Riblje čorbe, onda je ostalo Riblje čorbe. Ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Šta ti kažem, bio sam iznenađen kako jedan akustičar sad može da dođe u rock band. Mi smo bili SOS rock band. A on je bio taj period Suncokret, Brejan i Mraz, ne znam ja, Hajduk Stanko i Jataci. Na šta će to sada liči? Ali Miša je međutim ubeđio kao, nema problema, to je sve okej, sve će to biti okej. Što je na kraju ispalo stvarno okej. Vole tvoje idealne mere, trpećeš staračke ruke na sebi, ali to je deo tvoje karije. Niko od nas nije razmišljao, sad ćemo mi da postanemo zvezde, sad ćemo mi da zaradimo milion, sad ćemo mi svako vozi po Mercedesa i da kupi sebi vilu na Dedinju. Mi uopšte nismo živeli tim fazonom života, nas to uopšte nije interesovalo. I onda kad je kao Lutka s naslovne strane prodata single, prodata u 60.000 primjeraka. Recimo, ja sad kad sam otišao u PGP, kad su mi to rekli, a mi, ja sam moje singlove, grupe SOS, prodavao možda u 1.000 ili 2.000 primjeraka. Ja sam rekao, zamisli čoveče bre, ja sam prodavao singlove po 2.000, a ovo sam prodavao 60.000. Znači, na dobrom smo putu. Onda je došao Rokano za kućni savjet i Valentino iz restorana, koji je u stvari drugi singl koji je najavio Kostu Grupu. Komšije me opominju zbog preglasnog rock'n'rolla,
pominjem i familiju, tere mi dođe ova, tako je to bilo. Kada slušam dobre stvari, meni se u ritmu skače, za komšije koji još mari, ja radio ustam jače. To je bio jedan period gde smo mi trebali da populimo zvuk. Klavijature nije teo da uzme Bora, verovatno što mrzeo što Bijelo Dugme imaju klavijaturistu. Možda, ne znam. Pa je insistirao na gitari. I dosta tu ljudi prolazi kroz takozvanu audiciju. Međutim, ovaj Rajko insistirao na bajagi, ali bajaga atraktivno onako izgledao. Nije nešto znao naročito svira gitaru, ali nama to ništa nije bilo bitno, Rajko je odlično svirao, bitno je da je meritan gitarista, solidan i da dobro izgleda, da dobra pojava. I tako, bio je mlad momak, stvarno, mislim, izuzetno, kažemo, ono, čak primetili smo već posle par ono, proba i neke tekste da nam je pokazuje, tako, znači imao je taj neki rock'n'roll duh u sebi. Tašo je evidentno, mislim, bio ono koncert, prelomni koncert u početku naš, mislim, odnosno koncert koji je od Riblje čorbe napravio veliki bend. Jer to je prvi koncert gde smo mi izašli, odsvirali materijal koji smo spremili za novi album, koji se par puta, možda par pesama se zavrtelo na studiju B, a još ploča nije izašla, ceo Taš je peo te pesme. Što je i danas enigma za mene i drugare iz Čorbe. Kako je moguće da ceo stadion peva pesme, a da ploča nije ni zašto. Znam komšije će da me biju zbog prevasnog rokerova, pominju mi familiju, teraju me do đavola. To je, mislim, to je bila histerija. Mislim, Bora je, mi smo plakali na bini. Mi smo mogli da verujemo da bend jedan koji je postojao, ne znam, par meseci, napuni Taš Majdan i to da ljudi ono seku vene, mislim, na to što mi radimo, ali bukvalno. Ja sam rekao da će biti 10.000 ljudi na stadionu na prvom koncertu Riblje čorbe, ono, prvom velikom koncertu Riblje čorbe, ali pošto je bio ograničen kapacitet, nije bilo 10.000 ljudi, ali u redu, bio je raspravo koncert. I to na dan koncerta i tu se svi sprepada žive. Mi smo tad ukapirali da su stvari krenule, mislim, neverovatnim tokom i da će to biti jedan veliki posao. Niko pre Bore Đorđevića nije tačnije opisao polusvet beogradski, koji je bio realan polusvet kada je 70. godina. Znaš, šta bi bilo da sad neko može da otpeva? Bora Đorđević je pevao lutke sa naslovne strane, a mi sad imamo stvarnost lutaka sa naslovne strane. Onda smo radili ovaj Kostu Grlu, prvi album, ovaj, i dogovorili se da svi zajedno odemo u vojsku. Pa meni je jedino krivo što tad nije bila produkcija na nekom nivou. Ja se dobro sećam tog Encovog studija koji je propuštao vodu, pa mi je kapljalo sve u bas bubanje. Mislim, nisu izlazili nekako dobro snimci. Ostanem župno do kraja, to je Bora je imao taj tekst i imao je jedan deo, mislim, uvod, ja sam napravio refren ili obrano to bilo, ne mogu se da se setim, ali uglavnom leglo je, mislim, odmah je leglo, ono,
Da, bila je jedna seća, jedna baš u Lazarecu. No, ostani đubre do kraja. Ostani đubre do kraja. Ovo je otpevo o pijancima, kako da kažem, samurajima i dangubama sa svojima. O onima koji se najbolje snalaze u kafani, ali se ne snalaze najbolje u životu. Opevo je one koji su zbunjeni sa slavom. Lutka sa naslovne strane je jako lepa pesma, ali nikada ne bih mogla da zamislim da sam ja iz te priče, jer ja ipak nisam bila lutka sa naslovne strane. I sad, opet, zamisli kakav paradoks reći, ja sam đubre, nisam lutka, mislim. Mojim prijateljima uvek teško da kažu ona je ona iz pesme Ostani đubre do kraja, jer to grozno zvuči biti đubre, ali ta pesma je mnogo lepa i to đubre nije baš grozno, nego jedno fino đubre. Đubre do kraja. Jedino što ću da kažem u svojoj odbrani, da sam sve pesme proživeo. Pa želite li da demistifikujete sve to? Ne, ne. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine 1979. desio se katastrofalni zemljotres u Crnoj Gori. Bijelo dugme je pomoglo sa 100.000 dolara prihoda sa 5 beogradskih koncerata. Bitanga i Princeza bio je album godine u Jugoslaviji. Jugoton je odbio da štampa stih, a Hrist je bio Kopile i Jad. Objavljen je prvi album novog talasa. Bijelo dugme je pisalo muziku za film Lične stvari. Bilo je 70.000 ljudi na velikom rock spektaklu u Beogradu. Mislim da je ključni moment za generaciju 5 bio jedan veliki koncert rock spektakla koji se desio 79. godine na stadionu INA, koncert, veliki koncert, već legendarni koncert Bijelog dugmeta. Pošto je grupa Bijelog dugme, mislim, stalno te standarde pomerala, oni su uvek bili, da kažem, pioniri određenih rock manifestacija i već ne znam kako to da nazovem. Te prvi su uvek radili neke velike koncerte, koncert na Hajdučkoj česmi, pa veliki koncert na stadionu, pa koncert sa simfonijskim orkestrom. Stalno su zadavali domaći zadatak svima ostalima. I zaista je najveća euforija svih vremena, to je bilo Dugmeta. Da se ljudi ne bi zanosili. Rock spektakl 79. Stadion Jugoslovenske narodne armije. 22. septembra od 11 do 23 časa. Večernje novosti i grupa Bijelo dugme. Mislio sam sve će stati. Gosti programa su U grupa. Šta je tu je? Opus. Šta je? Metak. Šta je? Galija, Kako, Mama Rock, Revolver, Bumerang, Prljavo kazalište, Tomaš Domicelj, Obećanje proleća, Senad od Bosne, Generacija 5, Peta Rijeka, Makadam, Prva ljubav, Kilo i po, Aerodrom, Suncokret i Demoni iz Čakovca. Generacija 5 se pojavila na tom koncertu i prvi put smo svirali pred jednom nepreglednom masom. Tad smo imali onaj hit Svemu dođe kraj, koji publika sa nama pevala. Taj osjećaj ne mogu da zaboravim i to je ono zbog čega se dan danas bavim rock'n'rollom. Kad, mislim, ceo stadion peva našu pesmu, i onda sam shvatio tu interakciju, koliko je to važno, koliko to tebe ispunjava i koliko te motiviše da praviš pesme, da jednostavno vidiš da ono što radiš dobija puno opravdanje kad odsviraš uživo tvoju pesmu i kad publika zajedno sa tobom peva. I tu smo shvatili i
istog trenutka i gde je naše mesto i kako treba da se postavimo u odnosu na čitavu priču. Tu je bilo, mislim, tada je bilo dosta bendova iz bivše Juge i negde smo videli da mi tu i te kako možemo da se nosimo sa njima, što je nama dalo podstreka. E, onda je stvar krenula nekako da se odmotava filmskom brzinom. Došao je drugi singl, došao je prvi LP sa hitom Dolazim za 5 minuta, hitom Ti samo budi dovoljno daleko, a sve ostalo je već priča o generaciji 5. Za mene stižu lepša vremena. Nekako oko te neke moje ideje da se svira rock'n'roll se okupilo društvo prvo iz kraja. To je bio Boban Đorđević, moj prvi bubnjar. I nekako na tu priču se nadogradio Krle kao gitarista, onda je ušao Duda kao basista, na kraju smo našli pevača i ta cela priča je krenula jednim mnogo ozbiljnijim tokom u odnosu na neke školske svirke, gimnazijske, igranke i tako dalje. Tako da, tu je početak. Mi ćemo biti savremeni. I vidoviti, gledat ćemo budućnost i svirat ćemo, trudit ćemo se da dostignemo taj nivo generacije 5. Jer to će biti vrli novi svet u kome će sve biti lepo, ljubičiti će, sve će biti. Generacija 5 je bazirana na priči da će jednog dana muzika grupe Generacija 5 jednostavno imati opravdanje u nekom u nekoj, kako bi rekao, kombinaciji savršenosti kompjuterskih sprava i onom nekom, da kažem, humanom biću čoveka koji je stvaralac. Znači, s jedne strane tehnička dostignuća, s druge strane čovek koji upravlja mašinama. Dakle, jedan projekcija u budućnost u koju hrlimo punim srcem, zahvaljujući dobroj muzici i našem ulaganju svega, znanja, sebe i tako. I to je bilo tako. Danas Macintosh je izbacio seriju G5 kompjutera i doživjeli smo da posle 20 i kusur godina naš naziv dobije puno opravdanja. Generacija 5 je svoj prvi album uradila kao što je uradila, bez pesme Dolazi za 5 minuta. Ali nam se učinilo, mi smo čekali jedan tekst Bore Đorđevića, koji je tada bio u vojsci. I to je neka tradicija bila da nam Bora da pesmu i puno smo polagali na taj njegov tekst koji je, mislim, trebao da stigne. Kad je tekst stigo, mi smo bukvalno, dok smo bili u studiju, ja sam kod kući iskompanovao, bukvalno za 5 minuta. Ušli smo u studio, odsvirali smo pesmu, to je najbrža pesma ikad snimljena, i ona je postala bukvalno instant hit, Dolazim za 5 minuta, koja je negde postala zaštitni znak grupe Generacija 5. Kroz naš bend su prošli ljudi koji su svako na svoj način nosio izvestan personalitet. I mislim da ne pričam, Goran Milošević je bio, mislim, ono, u pravom smislu reči, rock idol. To mogu da kažem s ove vremenske distance, ali opet s druge strane, to je nosilo i njemu je stvaralo opterećenje da on na svakom koncertu mora da bude najbolji, najlepši, najveći i tako dalje. Negde se to prenosilo i na nas. I Generacija 5 je negde 82. godine prošloga, sad već veka, prestala da radi jer nije mogla da izdrži to opterećenje. U svakom trenutku bude najbolja, najlepša, najveća i tako dalje. To je jedan prosto blok koji se pojavio. Ja sam to osetio da možda više ne mogu da pravim najbolje pesme koje će biti ultimativni hitovi i to me opteretilo i negde autorski se priča tih godina završila.
ja pripadam generaciji John Lydona, Sid Vicious-a, Stranglers-a, XTC-a, svih tih grupa koji u to vreme nastaju u stvari. To je moja generacija po godištu. I ja to zaista pratim u vreme kada se to događa. Znači, 77. se negde raspadaju Sex Pistols i već. Ja tada tek počinjem svoju za narod šokantnu karijeru ovde sa nekom pop pesmom koja je potpuni kompromis sa UAU. Ali je tako moralo jer i ta pesma jedva snimljena. Prođe njima zastaje da, a dani priđu ne da im strah, tako svi, dani bi i tu. Nisam želela da me shvate kao seks simbol, ja sam sve to radila mnogo pre toga. Znaš, mislim, sve te okolnosti su meni krajnje komične bile, znaš, ja nastupam u Sovjetskom savezu, ja sam čak i u Grškoj nastupala sa tom svojom grupom ondašnjom, mi smo dobili drugo mesto u internacionalnom takmičenju. Nastupala sam već i u Mađarskoj, ne znam, po celom svetu sam već imala iskustva. Čak sam u televiziji Beograd snimala epizodu za epizodom muzičkih numera u jednom šovu Đuze Stojinkovića i niko me nije primetio. I onda odjednom izlazi AU, ja isto takva kakva sam bila sve vreme, odjednom postojem neki, to što si rekao, seks simbol, što ja ne razumem uopšte, jer ja sebe ne doživljavam na taj način. Ko to može da razume, razumeće, ja to tako jednostavno, sebe ne shvatam na taj način, niti sam se ikada tako shvatala. Amsterdam, ti mi dušo patiš sam. Amsterdam, jer me voliš, tačno znam. Čekala sam trenutak i pravila sam koncept koji će biti probavljiv. Znači, morala sam da to potpomognem izgledom, imidžom, nekim jezikom simbola da bi se muzika stvarila. Jer drugčije ne bi mogla. To je bila moja taktika. Međutim, veliki problem je bio čak i sa samim muzičarima koji nisu imali kontakt sa New Wave-om. Tada već postoji New Wave, punk je već odavno završen. Punk je u to vreme bio, rasformirale su se sve punk grupe i nastao New Wave. I ja snimam naravno New Wave, ne punk, pošto besmisleno je snimati nešto što je gotovo već. Kao što su naše grupe beogradske tek posle snimale, jel, punk. Oni su počeli da se bave punkom 10 godina, pošto on bio nestao sa sve. Moja ideja tog gruva, i tog ritma i tog zvuka gitare i taj neki solo koji je trebalo da bude totalno disharmoničan, frenetičan, sumanut, to je bilo apsolutno neprihvatljivo. Oni su tokom celog snimanja Amsterdama odbijali da ga snimaju, da ga sviraju u stvari. Smejali su se strašno tom kao dum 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 dug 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 i tako dalje, mislim, svim tim gruvima i bubnju i gitari i basu. Dobro, bas je bio prihvatljiv, zato što je Miloš morao da ga svira tako. Ali ja sam recimo Krlitu morala da, Krlo je gitarista, morala sam da mu otpevam ceo solo i da mu svaki takt otprilike pripremim da bi on to tako replicirao. Pritom se ludački smejući kao kakve su to gluposti koje ja njemu predstavljam. Međutim, šta se dogodi? Amsterdam je izabran za pesmu decenije. Solo koje sam napisala, koje je Krlo odsvirao po naručenim notama, je postao u stvari solo svih vremena po Tomažu Danicelju, koji ga je takvim proglasio u medijima. On je u to vreme bio jedan od najuticajnijih rock kritičara, a i s tim su se složili mnogi drugi. Na mnogim emisijama su nas sklonili, nije, čak su nam otvoreno rekli da IPE ne može da učestvuje, ali sam ja na kraju ipak uspela da se IPE Ivandić vidi i da se njegov lik prihvati ponovo u javnosti. Amsterdama.
Zabila. Hoćeš mama da uzme? Hoće? Ajde. Pa, hodi. Pa šta hoćeš sada? Hoćeš i ti da pričaš? Hm? Jel to? Ajde. Kam? Agnes. Agnes. Hoćeš dole? Nećeš. Onda tu sedi, budi mir. Ja sam pozorište zavolao zbog Zorana Radmilovića. Ibijevac sam, gledao sam preko 50 predstava Ibija. I Radovana naravno, ali Ibijevac u polazu. Zbog Zorana sam pokušao da upišem glumu na akademiji. Sanjao sam da imam jednu predstavu i sticam okolnosti, to se desilo kao što je Kralj Ibi koja ima svoju publiku. Ljudi dolaze, gledaju po 50 puta, po 100 puta, gledaju predstavu Lutka sa naslovne strane. To je nešto kao ostvareni san, stvarno.